Jeste ljudi, dobrodošli na ovaj video. U posljednje kako sam se aktivirao na Instagramu, masu ljudi me pita gdje si kupio ovo, gdje si kupio ono, kako se oblačiš, sviđa mi se tvoj styling, tvoji satovi i ovo ono. Ljude baš zanima šta radim i onda sam odlučio da vam snimim ovaj video. Šta ja nosim kod sebe svakoga dana, nekih 10 stvari bez kojih ne mogu da provedem dan. Mislim, realno mogu, ali eto, gušt mi je da to imam kod sebe. Neke stvari su ono vrlo običajne, neke će vas malo zbuniti, ali imam objašnjenje za sve. Tako da, da ne dužim puno, zapratite me na Instagramu i krećemo sa prvom stvarčicom. Opa, evo našao sam ovdje maramice, ne mogu i bez toga. Prva stvar je, znači, ova torbica, tu ide apsolutno sve, zašto ili sam u vas do nekom pokretu ili nešto, ne volim da imam fulirane džepove i onda, kako mi je najlakše, sve stavim u torbicu, sve mi je na jednom mjestu i onda mi je tako praktičnije. Kupio sam je, ima jedno 2-3 godine sigurno, možda i više, kupio sam je na papiri šopu u Podgorici i tu mi staje sve, mislim, nemam šta posebno da pričam. Kad biram torbicu, biram da ima što više pregrada, glavna pregrada, tu ide sve. Ovdje idu neke sitnije stvari i slušalice, ovdje pozadi ili novčanik ili nešto što je vrednije. Veliki sam ljubitelj torbica, imam ovu, imam još jednu koja je sa strane, sad ne mogu stvarno odustan da vam je pokazujem. Velika mi je želja da imam Nike TN ili North Face torbicu, tako da nadam se da ću uskoro uzeti nešto od toga, ove su me već smorile. Idemo dalje. Sljedeća stvar bez koje ne mogu da izađem iz kuće je gumica za kosu. Evo, uzao sam prvu koju sam našao. Ovo je neka random, nemam pojma. Već imam dve na glavi. Moja punđa ne može da stoji u jednoj gumici, moram da imam dve. Zašto bori mi sa kosa paklama. I odvezana je samo kada je u kući. Vazda oko ruke, imam jednu, dve gumice po rancu, torbici i tako to. Tako da mislim neću puno da se zdržam na ovome. Gumica za kosu. I sljedeća stvar, ja moram da mirišem. Zato omiljeni mi je Tom Ford. Ovo je crna orhideja Tom Ford 100 ml. A najomiljeniji od Tom Forda mi je Tobacco Vanille definitivno, ali polako ostajem bez njega, pa eto, ovaj sam prvo zgrabio. Želio bih da kupim neki novi parfem, pa me zanima koji je vaš omiljeni. Nemojte mi ženske pisati u komentarima, samo muške parfeme. I već znam da će pisati neki Dylan Blue, a znam gdje ste čuli za Dylan Blue, ali dobro. Sljedeća stvar, to je uglavnom nakit. Sada bih imao jedan zlatni lančić koji imam bukvalno ceo život, ali puko je, da se nije puko nego se nešto otkršao na njemu, vas da imam neke narukice, neke gluposti, a od svega najviše volim da nosim sat. Sad ću vam pokazati moj posljednji koji sam kupio i moj najomiljeniji definitivno. Moram ovako kao bloger kada stavljam ruku iza, zato što mi fokusira na glavu. U pitanju je Casio Vintage, to mi je bukvalno najomiljeniji onako model satova, imam dva komada, planiram da uzmem i treći. Ali pre toga jedan tisac će da padne. Vazda imam na ruci sat i nekako kad ne nosim sat imam osjećaj kao, ne znam, da sam go, brate, fali mi nešto i vazda si ili sigram sa satom ili tako nešto. Sat je definitivno, ako ne i na prvom mjestu. Sada sljedeća stvar, malo ćete se razočarati, ali nije sve tako crno, obećavam. U pitanju je upaljač i to Clipper upaljači. Sad, ozbiljno vam kažem, ne pušim, da li ćete, ne, vjerojatno mi nećete vjerovati, ali stvarno ne pušim, upaljače koristim čisto radi kolekcionarstva, zašto sam ja jako bolestan što se toga tiče. Ja stvarno svakih nedjelju dana nalazim nešto novo da skupljam, Hot Wheels autiće, pa krenem sa nekim raznim glupostima i svaki put kad sam na trafici vidim neki dobar Clipper upaljač i da, baš Clipper, ne bilo koji upaljač. Sviđa mi se jako zbog ovih kao dizajnova. Imaju kao neko gumeno kućište, neku gumenu zaštitu i jako mi se sviđaju upaljači i kada sam na polju, ne znam da li sam ja jedini, ali ja vazda ne mogu da imam slobodne ruke, vazda imam nešto po rukama, vrtim ili ključ ili nešto, upaljač mi je jako zanimljiv, vrtim, ovako radim, glupiram se s njim, zato što i grickam nokte i onda uvijek sam zauzet s nečim i onda eto tako da ne bi gricko nokte, igram se s upaljačem, ključem ili tako nekim stvarima. I kad sam na trafici trebam da rasitnim novac, šta da kupim, uzmem upaljač, euro i po dva, da bi mi vratila kusur. Tako da ozbiljno, ne pušim, ali vas da imam kod sebe upaljač i znam vas da u društvu nekome treba upaljač i ako se nema, ja uvijek imam. Sljedeća stvar. Sad, ne želim odmah da ispane neki flex ovo, zašto možda sam pokazao nešto skupo i to. Ovo je bratov novčanik, nije moj. I
malo mi je glupo da vam kažem zašto ne pokazao moj novčanik, zašto sam moj novčanik izgubio. Ostavio sam ga u nekom rancu, ranac je otišao na pranje, djeli već i nemam pojma gde, ali dobro je bio je prazan. Ja koristim neki tamo Calvin Klein random. Moj brat evo ima ovaj Louis Vuitton. U njemu šta imam? Imam moju ličnu kartu kao neki boravak, imam kreditnu karticu i namjerno nisam stavio ništa novčaniku da ne bi ispalo kurčiš sa ono, evo imam $20. Imam $20 i mogu vam iskreno reći da je ovo odvratna para, ali je nekako mi je gas, imam jednu zanimljivu sliku sa dolarima. I tata vas da kada dođe s broda da neke random pare, eto, kolekcionar sam i para, imam singapurske dolare, imam rumunske pare, imam lire, sve i svašta, tako da tu i pare skupljam. Mislim, svi skupljaju pare, ali ja random pare koje ne trošim. I sada moram nešto da vam pokažem što se meni jako iskreno sviđa i jedno čekam da ja sebi ovo uzmem. Moj brat ima na svom novčaniku svoje inicijale. NV. Brutalna stvar, majke mi baš. Da vidimo imali zaštitu. Sljedeća stvar. Izgleda kao, ne znam zašto mi ovako izgleda ključ od stana, kao da je od neke šupe. I na njemu, kako ćete me sad ubiti u komentarima. Privezak Partizana. Ovo mi je poklon od tate. Tradicija je u familiji da se navija za Partizan, osim mog brata, on jedini navija za Zvezdu, on se pravi nešto pametan. No, komentari, respekt za brata. No, respekt. Šali se. Ključ od kuće, u isto vrijeme igračka. Ajmo dalje. Sljedeća stvar su naočare. Nemam neku naviku da nosim naočare, ali eto, ove mi se jako sviđaju koje sam kupio. I ove su prve naočare koje sam ja sebi kupio. Uvijek sam ih našto ili nasljeđivo i to. Znači, ovo mi je prvi par naočara ikad. U pitanju su neke Ray-Ban i sad... Jeste vraćoša ima, evo te. Gubim se, dobro. ovo je definitivno stvar koju sam trebao da stavim na prvom mjestu, jer stvarno, muzika i slušalice su mi broj jedan, bukvalno. Mogu bez hrane i vode dan da provedem sigurno, ali bez slušalice i muzike nema šanse. Ovo su AirPods Pro MagSafe, ja mislim. I ovo su mi poklon za rođendan. Najlepši poklon nikad. Svaki 5 minuta što imam slobodno slušalice, uši, muzika. Tako da, ovo je na prvom mjestu. Najdosadnija stvar, telefon. Opa, upalio sam blic. Telefon nekako najdosadnija stvar, ali ne mogu bez njega, radi poziva, radi posla kojim se bavim. I eto, čisto radi da bi ubio dosadu, u školi me spašava. I recite mi, da li vam se sviđa moja pozadina za telefon? Ako želite da imate moje wallpapere koje sam ja napravio, pišite mi dole u komentarima i zapratite mi na Instagramu, tamo će biti drop. Posljednja stvar su kape, kačketi, fantomka. Od kako sam se ošišao i od kada sam skratio dosta kosu, mogu da nosim napokon kačkete i kape. Ja sam ogroman ljubitelj toga. Imamo ovdje, naravno, North Face kapicu. Najobičniji North Face beanie. Imam i ovaj kačket. U pitanju njera ja nisam pričao ljudima gdje sam šta kupio. Ipak, na Instagramu će biti gdje sam šta kupio. Jevi ga, pražite, Vanja Učkić 15. Ovaj kačket mi je omiljeni koji imam. Kačkete sam nosio kao mali i to neravne skejterske kad sam bio još skejter. Ali ovaj mi je definitivno omiljeni. U pitanju je New Era i njega sam uzeo u bazu. Posljednja stvar, meni jedna od najdražih koje sam kupio posljednje vrijeme je North Face Phantomka. Iskreno nosio bih je češće. Ali nosim je kad idem u teretanu, pošto u teretanu idem isključivo uveče, a ovdje kod mene je jako hladno. I onda poslije treninga, kad sam znojav, stavim fantomku i kada vozim bajs. Ali nekako mi je glupo da nosim, zato što kod nas ljudi su i dalje opterećeni čime se ko bavi, šta nosi. Ne bi trebalo, ali eto. I eto ga ljudi, to su moje stvari koje ja koristim svakodnevno. Bez nekih mogu, bez nekih baš i ne. Ovo je nekako osnovno. Imam još dosta stvari koje koristim, na primjer, a zimi ne mogu bez ovoga. Imam ih previše, ovo je samo što sam našao u jednoj fioci. Spucaj usta i da, momci, jako je odvratno kad neko ima ispucano usta. Nije gej da staviš labelo, stavljaj labelo, brate. Svaki put kad nemam labelo, kupim novi, zato što vrlo često gubim i vas da stavljam labelo. Jer realno, jako je odvratno, nećeš druže curu naći nikad. To je to ljudi, ja se iskreno nadam da ste uživali u ovom videu.
Na Instagramu će biti gdje sam šta kupio, ako nekoga zanima koliko košta i to ne može da nađe, neka mi se javi u DM, ali me zaprati na Instagramu. Da, zapratite me i na Twitchu, uskoro pravim studio, snimam vam studio tour i počinjem da streamujem na Twitchu. Vanja Verified, iskočit će ovdje negdje na ekranu, imate dolje link u deskripciji. Like to je video, subscribe-ite se za još, upalite zvonce, vraćam se na YouTube sa najjačim kontentom, sa najjačim kvalitetom. Podržite brata, gledamo se uskoro u novom videu. Ćao!